to je tako, eto, naša neka zamisa, da imamo tako nastupe koje smo godinama radile zaista u našim dnevnim sobama, družeći se, pevušeći razne pesme, što naše, što tuđe, u dnevnoj sobi, i eto sad smo to prenele na binu da ljudi malo čuju i da se prosto da te naše sešane u dnevnoj sobi uradimo sa vrhunskim muzičarima u nekoj akustičnoj varijanti kao što se dešava i u dnevnoj sobi, ali kažem da ih prenesemo široj publici. Super su utisci, toliko nam je bilo lepo, publika je zaista bila predivna i ovo je zaista za nas bilo jedno čarobno veče. Ivana, tebi? Da, mislim da je da se svidjelo i dosta ljudima i to smo mi osjećali na bini i onda je bilo još lepše, naravno. Stvarno je bilo super. Bilo uživanje.